Za ovu tortu prave se 4 kore, ali da bismo skratili posao, mi ćemo u velikom plehu od rezne peći 2 kore, tako da nam za jednu je potrebno 10 belanaca koje ćemo umutiti sa 300 grama kristal šećera. Pošto umutimo belanca i šećer, dodajemo 2 kašike mekog brašna, 200 grama pečenog samlevenog badema i 10 grama praška za pecivo. Sad ćemo sve to žicom ili varjačom spatulom promešati. Sad kad se ovo sve fino poveže, masa za prve 2 kore nam je gotova. U veliki pleh od revne, što već imate, ovaj 42 puta 32 cm, cijelu ovu masu za koru prisipate. Dok ovo radite, revna vam se zagrela na 180 stepeni i nosite koru da se peče. Kada stavite koru da se peče, smanjite temperaturu na 160 stepeni. Kora se ispekla, vreme pečenja je 35 minuta. Prebacimo je ovako na dasku i ostavljamo da se hladi. Na potpuno isti način pripremamo i drugu koru, 10 belanaca, 300 grama kristal šećera umutimo, zatim dodamo 200 grama mlevenih oraha, 2 kašike brašna i prašak za pecivo. Spisak sastojaka uvek možete pronaći ispod videa tako što tipnete prstom na 3 tačkice. Evo je, i druga kora je gotova i nju ostavljamo da se hladi. Na red nam je došao krem od žumanaca. Svih 20 žumanaca stavimo u jednu šerpu. Dodamo zatim 300 grama kristal šećera i sve zajedno umutimo. Žumanca mutimo nekoliko minuta dok ovako ne posvetle i cijela masa se ne udvostruči. Nosimo sada na vatru. U ovu veću šerpu sipali smo vode, od gore smo stavili ovu manju šerpu, ali tako da dno šerpe ne dodiruje ovu dole vodu i od momenta kada voda provri, polako ćemo mešati žumanca i šećer i kuvati ih na pari. Nakon 25 minuta kuvanja žumanaca i šećera, ovako treba da vam izgledaju i sada je vreme da ih skinemo sa vatre, ostavit ćemo ih da se hlade uz povremeno mešanje. Pripremamo zatim sledeći fil, ovde imamo 300 grama mlevenih oraha, dodajemo 100 grama kristal šećera pa sve promešamo. Poparimo orahe i šećer sa 150 ml provrilog mleka i sad sve promešamo. Cijela smesa treba da vam bude ovako gusta, pa sad i nju ostavljamo da se ohladi. Kada nam se oba pripremljena krema ohlade, umutimo 125 grama margarine ili maslaca. Tu dodamo ove poparene orahe. A onda sve zajedno umutimo i fil nam je prvi gotov. Sljedeće što radimo je da otopimo 200 grama crne čokolade sa 1 kašikom ulja i sad ostavljamo da se prohladi. Odvezala mi se masnica, čekaj, moram vezati masnicu. Sljedeće što radimo je za drugi krem da umutimo 375 grama margarine ili maslaca. Dodajemo zatim ovaj krem od žumanaca, ali njega prvo ovako dobro izmješajte. Dodat ću ga iz 2 puta. Dobijeni krem zatim delimo na 2 dela, 1/3, 2/3 ili u razmeri 2:1. U manji deo dodajemo 150 grama pečenog mlevenog lešnika i mešamo sve zajedno. U ovaj drugi deo veći dodajemo prethodno otopljenu i prohlađenu čokoladu. Sada ćemo sve zajedno umutiti, pa kada umutimo stavit ćemo malo u frižider da odstoji jedno pola sata, pa ćemo opet sve umutiti zajedno. Kore stavite jednu na drugu, izmerite polovinu i samo presečete. Na tacu smo stavili prvu koru, okolo smo stavili obruč, ko ima neka stavi, ko nema ne mora. I sada stavljamo ceo prvi krem. Od gore stavimo polovinu druge kore, a onda nanesemo pola čokoladnog krema. Preko stavljamo treću koru. Od gore ćemo naneti ceo ovaj žuti fil sa lešnikom.
I na kraju sve poklopimo 4. korom, a onda namažemo ostatak krema. Sad, pošto završimo primazivanje torte, nosimo je u frižider kako bi nam se ovi filovi dodatno stegli i ona malo da nam očvrsne kako bismo je lakše dekorisali.